Alô? Ostao tu. Pozdrav ljudi. Dobro došli u naš novi video. Tako je. Amela je nešto naručila. Da. Šta se naručila? Ja sam naručila po svojoj želji. Sad ćemo da vidimo šta je Amela naručila. Po Pozdrav. svojoj želji. Da. Ja sam birala. Da. Znači, bili smo 22. po redu. 22. Da. Koje? Ovdje sam naručila pomfrit. Pomfrit? Da. A nema ni kečap ni majonezi. Da. Eto, opet sam zaboravila na ručke majonezu. Da. VTF, šta je ovo? Jedan... Gde su ovo, bogati? Da nije se uprasilo. Nije. Vidj koliko su meni stavili puno, a tebi malo. Nisam ono i... Just. Vidite ljudi koliko su meni stavili. Meni puno. No, nema to tako ovako će. Ne može, pa meni su stavili. Piše dobra. Ne piše dobra. Šalim se, jedan. Aj. A jedan su pretipali se. Da, jedan su pa zato jest tako. I šta je to? Ovo je meni. Jedan Te. Mali. Poklončić meni, a ovo je za tebe, za tebe je veliki poklončić. Za mene. Za tebe je veliki. E, ček sam da uzmem salvete, će nam trebati. E, to možeš staviti sa strane. Znači. I opet smo se zeznuli, nismo naručili ekstra kečap i majonezu, ali dobro. Ne, vez. Kombinirat ćemo ovako malo. E, ja sam nama naručila giros, prošli put smo jeli, meni se svidio i rekla sam prvom priliku kad dođem u Banja Luku, to ću naručiti. Ti sam molim to što gas klijem. Hoću. Dim, kolika je razlika? Znači, između malog i velikog. Da. Ja sam mali, pošto ja ne mogu baš toliko ovaj. Veliki pojest giros. Ajde ti otvori svoj da vidimo ovo. Ja ću, evo, svoj da otvorim. Evo, možemo i ovdje. To ću samo tamo da prebacim. Aj. I rekao, idem ja to nama naručiti, kako nismo ništa jeli cijeli dan. Da. Rekao, pa šta bude, bude. Ja se nadam da će ti se prilozi svidjeti šta sam odabrala. Ajde. Pa eto. Ovo je mali. Mali. Da. Viš kako je fino sočan. Da, viš. Gledaj. A vidim stavila s kečupom i nijes. Da, kečup i radiš moje fore, lad. A prošli put sam se zeznula sa pjeskavicom. E, rekao, s ovim neće sigurno zeznuti. Znate šta ona radi. Ćemo otvoriti da se malo bolje vidi. Evo ko? Znači giros. Giros. Sad će dobra svoj otvoriti. Šta da kažeš? Samo da kažem, već iz vrećice je mirisalo koliko je dobro. Uf, gleda kako je sočan. Wow, e ovo cijenim, e ovo. To je ono što se cijeni. Da. Da, gledaj. Eto. Gledaj. Znači, ne može... Tebi sam stavila kečap, majonezu. Klasika. Tzatziki. Da. I stavila sam ti čili. I kad već znaš šta jedi. I... Nisko griješila. Da, i stavila sam ti još nešto priloga. Šta? Imaš unutra zelenu salatu i... Sad ćemo, idemo probati, čuti malo. Krastavce. Mala čuti, nema puno da pričaš. Ne tu, guraš tu. Dole. Nemoj da mi puno Amela pričaš, idemo mi da probamo. Idemo mi da probamo i da nazdravimo. Ja se nadam da... Joj, nisam jeo godinu dana ovaj giros, ljudi. Gdje ste pozdravio, dobri. Jo. Pazi, pazi. Aj. Ima i osavla. Ima, da. Znači, radnja se zove giros. Da. Solunac. Tako je. Giro Solunac Banja Luka. Znači možete da naručite preko Glova, dostave vam jako brzo. Ja dok sam se obrio kupo, on je dovezla. Da. Čekali smo možda neki 15 minuta, najkasnije. Koliko je veliki? 12 maraka, 6 eura. Znači 6 eura ovaj i pomfrice dobio. Da. A moje 7 maraka
Da. On je oko... Isto se dobije pomfrit. Pa ja. Pa zato ti dobila mali pomfrit. Da. Mali giros. Mali giros. Pa ja. Pa ja. A... Moj košta 7 maraka, on je oko 3,5 eura. Pa ja, 3,5 eura. A oni inače stavljaju pomfrit ovako. To jes pitaju vas, hoćete unutra? Ili... Ili posebno. Da. Ja volim posebno. Da? Da. Mm. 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 Sviđa ti se kombinacija? Mm. Na što sam mogu reći? Mm. Dobri. Koliko je dobar. Znači isplati se doći u Beneluxa radi Giros. Da. Realno bolje nisam jeo. Jeo sam kod Grka tamo u Njemačkoj, ono znaš. Lepinju odmah pravi na licu mjesta. Znači uvijek dobijete frišku. Kao ali ovaj i mjesto i sve. Ovaj mi je bolji nego kod Grka. Ne znam kako to kad stavim unutra. Fino, ja sam prošli put uzela unutra. Zajedno sa ovim ovako sve. Malo ću sad kopirati dobro. Koliko je dobar. Solunac radnja se nalazi. Ljudi, sad ću vam reći. Dole prema Boriku lijeo. Ne znam kako drugačije da kažem. Ja, ja ne iz znam centra stvarno. Grada. Kod bivše Kojota. Sad bi dobro sve rekao. Pa nemoj da se uplakaš. Ne. Da budeš kod Ino da dobiješ batina tamo. Ali ovo volim, kad je čita, vidite, sad ću vam pokazati. Kad je čitao Giros, sočan, vidite. Znači nigdje nije suo, nigdje ono da preskoče sus ili nešto tako. Evo gledajte. Čitav, znači bukvalno čitav je sočan. Kida. Znači kako dobijete sa početka, tako će vam i kraj biti. To mi se sviđa. Ispalo mi malo nastu. Nadam se. Amela će idući put ostati pomfrit unutra. Da. Pa ti jedeš, jela si u Njemačku, ona je doner. Šta ono da, pom doner. Meso je. Meso je od piletine. Piletine, ali odlično. Jedino sam malo da je ljučen. Nije ništa bilo dodatno, sam čilija. Ovo ti već danas drugo iznenađenje. Sad ti mene treba da iznenadiš. Dobro. Iznenadit ću i ja tebe. Ajde. Hoću taj na jedno mjesto. Možeš? Nemam, nemam. Nemamo. Ima ovo. Da pomfrit. Da može ovo. Sad ćemo vidjeti da probamo pomfrit sa A, B, C. Najjače ako ne nasa za pomfrit ketchup mayonnaise. Da, ketchup mayonnaise. Ništa jače. Neće mogu ga jesti svaki dan. Prva liga. Znači, kao bude išao tamo, neće se sigurno pakajati. U to sam 100% uvjerena. Ja znam kad je on došao u Banja Luku. Ovaj Grko, taj Solunac. On ti je otvorio kiosku jednom. Znači, bukvalno kiosku. Dobro. I kako je? Najko šljak, ovo ono. Znači, koliko sad radim. Da.
Dobro, meni o tome nešto priča. E, ali ima baš... od toga, pa ima sigurno preko 10 godina. Evo, ja ušao u školu, faktički imao sam išao. On kad došao tu, otvorio u kiosku, polako. I sad je dobro, ovaj lokal ubio. Mi smo bili, već jednom smo snimali. Kad smo bili, ima tu na kanalu unutra i lokal, sve. Sve ono moderno, imaju brojevi, gore dok kad dođete, naručite, dobijete svoj broj. Ali uvijek ima gužba. Da, sve piše, kad ćete narediti, sve. Od mene ima paradajzluk i salata. Kečup i majoneza. Ja vam januar na dijetu. A? Ništa. Ovo ćeš tako. Samo malo da ljuči. Mislim... Samo malo. A ti sad nisi ne zaljutla? Ne, bi sebi sam bečeli. Samo kečup majonezu. Ti si luk stavila. Da, luk, zelena salata. Da vidi luku sam. I još probat. Ne, malo sam, malo. Ide. Ide. U par daj sam metla. Eto, ciki sos. Ciki, da. Probaj ovaj moj. Valja? Valja. Tebi sam krastavce, sebi nisam. Ova lepina, baš se vidi da je... Kao što vidite, ima dosta mesa. Dosta mesa ima. No. Za te pare je stvarno, evo. Ja ću nešto da ovog malog. Ozmi? Da. Ima veliki, gdje 12 maraka. Srednji je 9 maraka, a mali je 7. Ja više. Viš, koliko se sa? Čitav je sočan, to je dobro. Čitav, da. Znači, od početka do kraja. Ovo je dobro što ne je tam gdje ja živim. Ne da Bog. Ja bi sve pare na ovo potrošio i... E, za ručak i za večeru, samo ovo. Ovo je bolje od ovo neva. Može se reći. Što jedem u Njemačku, na primjer. Pa jeste. Ovako nema nju Njemačka da dobiješ odmah da ti peče lepinu. Znači odmah peče. Ja sam jeo u Njemačkom par mjesta kod Grfa, Giros, i nije bio ovako dobar. Ne znam zašto, ali... Je li ostalo sosa? Da. Kako nije. U kateri? Nisam još pregledala. A još sam se razvalio. Jesi li? Dobro mi. Gdje si ti kod mene su to susa? Ne moram jesu sutra ništa. Do 5 navječe. Ozbiljno. To kad je dobro. Znaš kad jediš ono u dahu sa uživancom. Ja prije tebe pojel veliko nek ti mali. A nisam jeo brzo. To be jahre. To je baš tako. Stvarno mi je ovo pre dobro. Znači, kogod ima priliku, neka otiđe na proba, nek vidi. Neće se pokaz ni nama, nije? Zato što smo već bili u radnju, vidjeli kako ljudi rade, kako pripremaju. Ne čeka se dugo, jer ima jedno 5-6 njih u smjeni. Da. Posla ima hrpa, ali ima njih 5-6 i samo braće rukavi.
Drago mi je da ima nešto tako. Ovdje. Sam... Ja ne mogu krompir, eto sam malo koji je krompir. Sam što ovo jako zarazno. Bježi. Jas. Kažem, ne daj Bože da ima kod nas. Svaku markicu bi dao na ovu. Evo što je ostalo od mene. Amela nešto kilavi. Ne kilavim, ja samo uživam. Ozbiljno, chill. Ja uživam u ovome jer ja stvarno hranu koju volim, koju sam probala ovdje. Tako da... Znači, idući put kad dođem u Banja Luka, opet Maxus idem probat. Maxus idemo probat ovo. Ne znam. Meni jedino šta, samo da je ljuči. Samo ono malo. Jes bilo ljuto, ali znaš da ja volim ono divljački ljuto. Možda pa ti voliš papa se kukaš. A? Šta sam? Ja ću vodi pit. Ne piše cokove, već pojedeš. Šta sam htjela da kažem? Ja sam se najela. Pa ko je tu? Da mu zazad, ti imaš iza malo. Aha, zaborala sam. Čopala sam konflikt. Ti nisi ni pipla sok? Što? Ne znam ja. Meni je sjelo, a? Kažem, ponavljam se, ali opet ću reći. Ko god ima priliku, neko tiđe, nek vidi, nek prova, neće se plakati na meni. Ofin komač mjesto. Ja sam oprao ruke. I? Doće na 10. Ja ću dati 9. Da, znaš što znam. 9.5. Samo da je ljuče, jedino to promijenu. Dovoljno mesa, dovoljno sosa. Salate, sve. Salata, super, dobra. Da. Eto, jedino, ko ne, ono. Samo da je ljuto. Ja. To je ono do mene. A ovako ne bi ništa mijenio. Ja nisam ljuto ništa stavila. Ali dobro, ne znam oni kako, sto ljudi, sto čudi koliko voli ljuta. Da. Ja sam ljudi pravio nekom Kinezu picu. Dođe Kinez, men, kao, nije men konobar, kaže. Kao ljutu picu koju imate, mi smo imali cigara se zove pica. Idu šampinjoni, ljuta ona, kobasica i maslina i feferon. Napravim ja njemu normalno. Dolazi men konobar, pojemo sve, kaže, ali nije ništa ljuto. Kako nije ništa ljuta? Pa kao ono, šta, mi smo to sve isto, ja sam jeo tu picu. Znaš kako onako basca u Njemačkoj, nije to nešto da, i one feferone njihove kao ljute. Da, to nije feferona, ja kad mogu pojesti. Te tri dolazi feferone. Drugi dan, znaš, isto taj isti, kao ako može malo ljući. Ja sam uvijek imao travasku u kuhinji, znaš. Ja njemu kad je pica po kraju još malo stavim i upet vratim i to. Opet on kao dobro, sve znaš, ali isto u picu naruči. Nije ljuta. Da. Treći dan ja njemu još više. Da baske još je bio neki ljuti sos. Ja mu ubacim tamo ekstra u ono. Gdje imam izvadim dvije kutlače, koliko ćemo staviti od baska, naredam. I još ono ljuto što smo imali ovako iz plastične tube. Stavim, pojede čovjek, kaže dobro, kao bolje nego juče, malo više ljuta, ali ništa. O majko. I. A čovjek non stop dolaze mi na pauzi. Ne znam neki kine šta je radi, gdje je radi u to vrijeme. I došao on neki ono ovako, preskoči neka dan, dva, pa dođe. Da. Ja, a radi onaj sem. Da, znam da onaj. Meni uvijek od TV. Ja. Dođe on, dobro, došao je onaj tvoj. Hoće da mu zaljutiš ono što možeš jače. Tako da, ja nisam ni stavio onaj pizza sus. Da uzmem to basku čitav. Razmažem i ono ljutak. Ja mu tako još kad sam izvadio još stare. I sad vidimo ja i sam došao tamo, bila jedna kopušiona od kuhinje kad se ide ovako da mako virimo. On je uzao ovu. Da. Jede i ovako se briši. Znuj, znaš ti šta je, čitav teglica još sam dodao dozgo kad se ispekla pica. To ljuto. Da. Briše,
Kaj, bilo je dobro. Sve pojao. Kao bilo je dobro. Ti to to basko si mu stavio i kaže da je bilo dobro? A, okej, okay, bilo nije nešto, ali jede i ovako se briši. Ja, oni inače su poznati po tome da oni baš strašno ljuto jedu. Jedem ja ljuto, ali ne mogu toliko. Ja, pa oni znaju ljuto. Znači, ja gledam računaj, kad sam mu dao onu prvu pizzu, čovjek, bilo smiješno. Rekao, svirač, šta je ovo? Ništa ljudi, nećemo zvušti. Mi smo se najeli. Kogod uđe u Banja Luku, nek prosjeti brata Solunca. U centar grada je, znači, bukvalno od Boske nemate pješke 5 minuta. Znači, samo pitajte Solunac, jer ja sad ne znam adresu, ali Giro Solunac, svi će vam znati. Znači, od Boske, ali dole kod Dionisa, kad stanete. Ili ako ne možete otići do... Iz Gospodske ulice nemate 5 minuta, dakle god da idete pješke. Znači. Tu je tu, mada radi Glovo 024, ne znam ja koliko oni rade. Dovoljno, ako niste upamtili ime, dovoljno je sam da upucate Giros, da Solunac ili odmah će vam izbaciti. Tako da, oni će vam dostaviti jako brzo. Znači, u Giros ide inače i ovaj. Da, ponosite, ali možete i odvojeno uzeti. Odvojeno, tako je, da. Ali spada u cijenu. Pa, spada u cijenu. Znači, ovo je sve, znači, prilozi ovaj Giros... I pomfrit je jedna cijena. Da. Da. Osim ako je vama to malo pomfrita, ali nebitno, bubam, nešto drugo hoćete, normalno da ide. Ako ćete nešto još ekstra, to se dodatno naplaćuje. Pa, mada, vrlo. Ali sve spada u cijenu šta kad naručete. Pa prilozi i pomfrit ide usta. Da. Ništa ljudi, naši dragi, dobri, da. Mi ćemo se ovdje odjaviti. Tako je. Hvala vam na podršci, na hvala gledanju, na gledanju, lajkovima, komentarima. To je to, ako probate ovaj giros, pišite dole komentare, obavezno. Da, to je to. Mi se vidimo u nekom novom videu. Ćao!